Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Vi se kao što znate nalazite na kanalu Kuhinja Valentine Mačković. Danas ću pripremati pasulj, ali ne običan pasulj, već kaubojski pasulj. Razlikuje se, nije da nije, i ukus, zato što u ovom pasulju idu sasvim drugačije namirnice nego što smo mi navikli. Možda i neko ovako priprema, ali ga tako ne zove, pa hajde pogledajte da vidite kako ću ja to pripremiti, možda će vam se dopasti, pa ćete i vi početi ovako da pripremate. Ja ovdje imam 400 grama belog pasulja, a možete koristiti crveni ili šareni pasulj koji hoćete, koji sam prethodne večeri potopila u vodi i koji je odstajao, procedila ponovo u još jednoj vodi i mogu ga naliti sada da ogrezne skroz u vodi. I ono što ću dalje dodavati vidjet ćete i sami. Ja tu imam jednu glavicu crvenog luka, imam jedan manji koren celera, imam jedan koren paškanata, jednu šargarepu, jedno 100 do 150 grama kukuruza šećerca, 300 grama slanine i par domaćih kobasica. Crni luk, odmah ću početi sa njim, odnosno ovaj je crveni. Narezat ću ga, ali krupnije, znači ne sitno kao što smo navikli da režemo crni luk, nego ovako na režnjeve. Kao što vidite, svo narezano povrće, luk, šargarepa, celer i paškanat, sve ću to dodati u posudu sa pasuljem. Verujte, toliko promeni ukus od onog standardnog koje smo navikli, na bolje mislim, da prosto ne možete verovati. I celer i paškanat daju poseban zaista ukus. Ono što ću dodati je još kukuruz šećerac, kao što rekao, od 150 do 200 grama, zavisi koliko količinu pasulja ćete kuvati. E sad ja ovdje imam slaninu, imam i kobasicu. Kobasicu ću dodati pred sami kraj, pre nego što trebam da zapržim jelo, a slaninu ću odmah narezati. Pošto ja imam ovako, vidite, 3 parčeta slanine, znači na tanje rezano, izrezat ću ovako na kockice, ovako uzdužne trakice, pa na kockice. Ako se radi o nekoj užoj slanini, onda možete samo na trakice izrezati. Manje komadiće mogu odmah ubaciti, a ovako malo veće prerežite na pola. Ovako pripremljeno, normalno poklopite i uključite. Kad bude pasulj proključao, smanjite temperaturu na nekoj srednjoj temperaturi, bit će vam potrebno 2 sata uz postepeno dolivanje pomalo vode, da vam pasulj ne ostane normalno bez vode, da bi se on lepo skuvao. Kao što vidite, pasulj je baš lepo kuvan i trebalo bi da bude onako baš raskuvan, ne da bude da ostanu cela zrna, nego pogledajte, baš da se onako raskuva kao vojnički. Kad ovako pritisnete pasulj, da se on ovako raspadne. Vidite kako je to kuvano. I svo to povrće, mogu vam reći da zaista predivno miriše. Uzet ću ovako šerpu, skloniti sa vatre, stavit ću jedan tiganj i pripremiti zapršku. Stavit ću malo ulja,
I na tom ulju prvo što ću propržiti su kobasice. Znači par kobasica. Pustit ćemo da se lagano proprži. Ovako, proprženu kobasicu u ovom predivnom tiganju. Ako želite ovakav tiganj da kupite, posjetite Instagram, na Instagramu stranica Novo Les i naći ćete predivne stvari koje možete naručiti preko njihove prodavnice koja se nalazi u Leskovcu i dobit ćete na kućnu adresu normalno. Imaju predivno posuđe i sve ostalo aparate kuhinjske. Pogledajte na Instagramu njihov profil i zaista ćete se oduševiti. I sad ja u ovom tiganju gdje su se pržile kobasice dodat ću jednu glavicu sitno iseckanog luka. Smanjite temperaturu i na manjoj temperaturi propržite crni luk. Ovako, imam tu 2 čena belog luka. Jednostavno samo ga malo pritisnite i dodajte u crni luk. I nakon jedno 2-3 minuta, kad on bude pustio, ne mora ni toliko, možda malo kraće, vidjet ćete, on brzo pusti svoju aromu. Jednostavno dodat ću ga u pasulj, a u luk ću dodati, zavisno od količine, koliko ste kuvali pasulja i u kojoj šerpi. Ja ću dodati ovdje 2 kašike samo brašna. Pustit ću da se brašno malo proprži. Jasno se vidi kad je brašno isprženo, luk je već smekšan. Dodat ću nekoliko kašičica aleve paprike, pošto ja ovdje imam ovako ovu tucanu ljutu papriku. Ja ću nju dodati i samo nekoliko sekundi i onda odmah dodajte tečnost da vam paprika ne bi izgorela. Pustit ćemo to da proključa. Dodajte još tečnosti. A onda ću to presipati normalno u pasulj. Posle zaprške pustit ćete da pasulj normalno proključa. Dodat ćemo začine. Dodat ću ovako jednu kašičicu soli. Sve začine dodajte po svom ukusu i količinu normalno. Dodat ću ovako 2 kašičice suvog začina, možda malo više. Dodat ću bibera. E sad, neko u pasulju voli lovorov list, neko stavi nanu. Ja trenutno nisam stavila ništa jer sam željela da dominira svo ovo povrće koje se nalazi u pasulju. A kažem, vi možete staviti ako želite nanu ili lovor. Šta god želite. Pustit ćemo, kažem, uz povremeno mešanje jedno 15 do 20 minuta da lepo pasulj lagano krčka i da se lepo ukuva. Posle zapržavanja prošlo su 15 minuta i možemo, kad se malo prehladio, da sipamo. Verujte, on jako lepo miriše i moja je preporuka da zaista probate ovako nešto, nećete se pokajati
verujem da je ukus još lepši nego što je sam miris. Pogledajte kako izgleda. Jedno jednostavno jelo, a zaista ukusno. Nadam se da će vam se dopasti, da ćete probati ovaj moj recept i da ćete oduševiti svoje ukućane novim kuvanjem pasulja. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji.